jedinstvena, snažna ličnost i ono što sam ja često u životu rekla za njega, samoj sebi, na primjer, da je on genijalan čovjek, znači genije, ono što podrazumevamo u književnosti pod tim izrazom, mislim da to on zaista jeste. Što ga više napadaju, to je on snažniji, čini mi se, nekako više mogu da dođu do izražaja sve te njegove osobine koje su za potpuno poštovanje i divljenje. Poštovani gledalci, želimo vam dobro veče. Pozvali smo u goste čoveka oko kojeg je uvek sve vrelo i napeto. Čoveka koji je hvaljen, ali možda još više napadan, osporavan, kritikovan. Naravno, kao takav, uvijek je bio izazov za novinare. Evo o kome se radi. Ajmo, krećemo. Saška, ne očiš li ovdje? Krećem. A, samo ti smo. Nego razgovaraj s njom. Pusti je, nek sama, pa govorio je, pa idi na... Više dijalog između instrumenta i njene, a manje da je pratiš. Dobro, idite, spravite se, a sad ćemo publiku da pustimo. Lako. Ovo je bila proba, u stvari, gospodine Ristiću, gospođice. Jeste Andrićeva gospođica. To je pred predstavu, uobičajena proba. Svaki put kad se igra, obično se jedan sat pre toga probaju delovi predstave, glumci se pripreme za... upevaju se i tako. Da, ja nisam mislila da će to biti tako. Ja sam očekivala da će biti onako malo žešće, s obzirom sam čula. Ja ne znam, možda grešim da vi umete da budete i vrlo drski, da možete da bacate stolice, da s prema glumcima budete malo čak i agresivni. Je li to tačno? Ne, ne, ja bacam stolice obično u intervjuima na televiziji. Tu sam drzak, a inače sa glumcima sam nežan i pažljiv. Uvek? Dakle, Ljubiša Ristić, pozorišni reditelj, jedan od naših najvećih. Ja juče konsultovah jednog od istoričara pozorišta, kaže, jedan od 15 reditelja naših srpskih koji su obeležili ovaj vek. Čak to reče čovek koji se u mnogo čemu još i ne slaže sa vama, ali ono što vam se ne da osporiti, to je to. Šta je rekao, 15? Da, šta vi mislite? Taj me uopšte ne voli. Mislite? Čujem.
Dakle, osnivač Jufesta, Šekspir Festa, Godo Festa, Budva teatar, šta sve ne još, jel? Ali onog čega se svi sećamo, ja kao dete, danas moje deca idu da gledaju, to je Buba Uhu, vaša diplomska predstava 71. godine, koja sada doživljava koje izvođenje po redu? Pa ja mislim da to niko tačno ne zna. Sigurno je 1100, 200, 300, niko ne zna. Kad ste poslednji put bili da gledate? Pa ja mislim pre jedno dve godine. Jeste zadovoljni? Pa zašto ne bih bio zadovoljan? Publika gleda, glumci igraju, generacije ove su već prošle. To je nekako se odvojilo od mene. Ipak je to bilo toliko davno, pre 20 i... Pa evo, 30 godina u stvari. Sad će biti, u junu. Zadovoljan sam, naravno, zato što postojali su periodi kada nisam mogao da radim, kad sam imao teškoće razne, kad sam morao da putujem po belom svetu, ali uvek je sedela ta predstava umesto mene u Beogradu. Igrala se u prvo vreme 15 puta mesečno, kasnije svojih redovnih 5-6 puta i to je za mene bilo vrlo značajno. Vi meni rekoste, a i negde sam čak i pročitala, da ste sve važne knjige u životu pročitali do 12. 15. godine. Prosto sam bila zbunjena, imam decu tako otprilike u tom uzrastu. Oni, a i mnogi njihovi vršnjaci, knjige ne čitaju. Pa koje su to bile knjige i da li su one zaista u vama izazvale neki potres, preokret, prosvetljenje, već više ne znam šta? Pa nisu. Ja mislim da su knjige važne kad čovjek sazreva. Da čovjek čita ceo život, ako čita, ali da ono što je on i to što misli, osjeća, ono što bi rekli njegov pogled na svet, to se zaista formira u najranijoj mladosti. Sve što čovjek pročita, po mom sopstvenom iskustvu, iza 14. godine, to je samo, da tako kažem, prelistavanje i proveravanje. Više ništa ne može tako definitivno da formira čovjeka kao ono što je kao dete pročitao. A ja sam kao dete čitao sve što god stignem, sve što je bilo pored kreveta uveče pre spavanje. I Tolstoja, i Dostojevskog, i sve ste tada potpuno razumeli i shvatili, jel? Ne. Jednostavno, knjige se čitaju da samog sebe čovjek shvati. Sve te knjige kasnije čovjek ponovo pročita u životu sa sasvim drugim iskustvom i iz drugog ugla, ali objektivno mi smo i bili generacija koja je čitala. Današnje generacije imaju teškoće, ima suviše informacija, druge vrste. Mi smo bili dosta okrenuti knjizi i to je ono što je neke od nas više, neke manje, zapravo temeljno formiralo u samom početku. Ja uopšte mislim da se ljudi kroz život teško menjaju, ako je uopšte moguće da se promene. Ono što je njihov genetski kod i zatim ono što kao deca u najranijem detinjstvu dobiju kao osnovni pečat tog prvog iskustva, to je ono što se za čitav život... Međutim, čini mi se da upravo predstave koje ste vi pravili, da ste imali želju da se gledalci tu publika uključi i da dođe do neke, kako vi kažete, pa čak upotrebljavate negde i Marksov termin, do samo promene. Dakle, bilo bi potrebno da se ljudi koji gledaju predstave menjaju. To ne važi za vas. Ne, vidite, predstave imaju sasvim jedan, moram da kažem, drugačiji efekat. U pozorište ljudi ne idu da promene svet, pa čak ni da bi se sami menjali. Pozorište je jedno mesto od uvek u kojem se utvrđivala slika sveta i u kojoj ljudi dolaze da potvrde ono što je temelj njihovih uverenja. Pozorište je uvek za istomišljenike. Pozorište nikad nije mesto gde ćete nekoga ubediti ili ćete promeniti njegov pogled na svet. To je velika zabluda, naročito u, već sad možemo da kažemo, prošlom veku, 20. veku, kada je bilo mnogo pokušaja da se pozorištem, umetnošću i tako dalje, menja svet. Jeste li kao dečak imali tu ideju da promenite svet? Jeste bili zadovoljni ili nezadovoljni svetom oko sebe? Pa znate šta, baviti se umetnošću, to je pre svega osnov, zato je nezadovoljstvo svetom.
nezadovoljstvo samim sobom. Jedan srećan čovjek, zadovoljan, on nikada nije umjetnik i to je u definiciji stvari. Ja lično sam uvek imao ideju o tome da čovjek u umjetnosti izražava sebe i pokušava da to svoje nezadovoljstvo svetom realizuje stvarajući jedan drugačiji svet, znači, slike. Znači, imate, niste bili zadovoljni sobom. Šta to kod vas se u vama ne dopada? Pa ja mislim da ima mnogo stvari koje se čovjeku koji promišlja i misli o tome u njemu samom ne dopadaju i u svetu oko njega. A malo sretnih ljudi sam sreo u životu i nije to nešto što može da se prihvati kao, da tako kažem, raširena pojava. Ljudi su uglavnom nesrećni i iz toga je izvor čitave kreativnosti u svetu. To nije, naravno, uvek na istom nivou. Neki su ljudi nezadovoljni svojom neposrednom okolinom, samim sobom, u smislu onoga što postižu, onoga što je nesklad između onoga što bi hteli i onoga što mogu. Kako od vas postoji taj nesklad? S obzirom da ste vi mnogo postigli, vi ste bili obožavani, hvaljeni. Pa otkud taj nesklad? Šta je to što vi niste postigli? Pa znate kako, ulazimo sada u sferu koja je više metafizička nego nešto o čemu možemo da raspravljamo na taj način. Niti ja mogu vama da nabrojim stvari kojima sam nezadovoljan, to bi bio predugačak spisak, niti mogu da tvrdim da to značajno utiče na moj život. Ja nisam tako ni sujetan, ni tašt, niti imam takav perfekcionistički odnos prema svetu da ne bih prihvatao i kod sebe i kod drugih ljudi ono što je ljudsko. A to je jedna mešavina sreće i nesreće, uspeha i neuspeha, sposobnosti i nesposobnosti, snage i slabosti. Ja mislim da u stvari harmoničan odnos prema svetu pre svega podrazumeva da to sve čini ukupnu sliku i da svako preterivanje u svakom pravcu donosi još više nesreće. Vi ne preterujete ni u jednom pravcu, ali tako? Ja pokušavam da nikad ne preterujem ni u jednom pravcu. A kada se osvrnete na svoju mladost, da li ste uvek ostali dosledni vašim razmišljanjima? Ja ne mogu u svom životu da vidim mnogo promjena tog osnovnog pravca koji sam prepoznao, veoma mlad. I ne bih to smatrao nikakvim posebnim dogmatizmom, niti nekakvom tvrdoglavom upornošću. Ja jednostavno tako osjećam i tako živim čitav život. Tih nekoliko jednostavnih stvari koje su čovjeku važne u početku, pa važne su ceo život. A to odakle je? Gde je rođen? Kom narodu pripada? Šta mu je zavičaj, koliko je to važno. Vi ste sa Kosova kao i ja, rođeni ste u Prištini 1947. godine. Otac Miroslav, majka Jelica, imate brata. Koliko je to važno? Šta za vas uopšte znači rodno mesto? Pa neke od tih stvari su najvažnije. To što ste rekli, moj otac i majka su zapravo za mene od uvek bili, bit će uvek najvažniji u životu. Ono što ja jesam, to je skoro isključivo od njih dvoje. Ta moja najuža porodica, majka, otac, brat, pa to sam ja u stvari, nema mnogo van toga. Ne bih mogao da kažem da je to bitno vezano za okolnosti u kojima sam se rodio, mesto gde sam se rodio. Ja sam ceo život proveo u jednom kretanju koje je mnoga mesta u kojima sam živio za mene su ta mesta postajala podjednako važna kao i mesto gde sam se rodio. Odrastao sam na način koji je bio više otvaranje prema drugačijem, prema drugim ljudima, prema drugom svetu, prema drugim mestima. I normalno da ja nemam taj odnos prema zavičaju. Zavičaj je za mene svako mesto gde su ljudi koje volim. Svako mesto gde su se dogodile važne stvari u mom životu.
Možda kad čovjek postane stariji, počne da osjeća nekakve veće lukove, nekakve dalje veze. Kad sam bio mlađi, onda je za mene bilo najvažnije kretanje. Najvažnije je bila promjena mesta. Najvažnije je bilo sticanje novih iskustava i prosto susret sa sve novim i sve drugačijim ljudima. Jeste li se pobunili? Protiv oca, protiv autoriteta? Nemam, ja nemam to iskustvo. Nemam iskustvo zato što je moj otac bio takav čovjek da ja nisam dolazio nikada zapravo u sukob, ni sa njim, ni sa majkom. A čime se bavio vaš otac? Moj otac je bio vojnik, bio je u armiji. Mi smo celo detinjstvo moje i bratovo proveli zapravo seleći se iz grada u grad. Njih dvoje su bili zajedno u ratu i u revoluciji, tamo su se sreli i onda je on posle rata ostao u vojsci i to je bila cela jedna, da tako kažem, vrlo važna priča u mom životu. Mi smo živjeli na raznim stranama, ja sam navikao da svakih godinu, dve promenim školu, promenim kompletno okolinu. Bio sam u stalnom treningu adaptiranja, prilagođavanja i mislim da je to dosta uticalo na moj život. I je li to pomoglo u stvari da se snađete u svakoj situaciji, s obzirom da se za vas kaže da ste toliko vešti, da se uvek dočekate kao mačka na noge, sa četiri noge? Ne znam ko to kaže, ali ono što je sasvim sigurno to je da se nikad ne predajem i sasvim sigurno je da ne smatram da ima nerešivih situacija u životu i tačno je da smatram da čovjek može da pobedi sve nevolje i sve nedaće. KPGT, kazalište, pozorište, gledališće, teatar, ali tako nisam pogrešila. Niste. Teško je nekima da izgovore sve to, pošto je dugačko. To je šta, kulturno, politički? To je kulturno-politički pokret koji smo osnovali, moji prijatelji i ja, kolege, pre mnogo godina u Zagrebu. To je bio pokret u kojem su bili umjetnici iz čitave ondašnje Jugoslavije zabrinuti da će se dogoditi ono što se dogodilo kasnije. Mi smo tada mislili da treba ne samo pričom i ne samo lepim intervjuima u novinama boriti se i tući se da se sačuva naša zemlja, da se sačuva jedinstveni kulturni prostor, da se sačuva to najveće blago koje smo imali, a to je da živimo i radimo zajedno. Pa smo se tako skupili sa raznih strana, iz Slovenije, Makedonije, Beograda, Zagreba, sa svih strana i radili godinama i predstave zajedno i igrali ih po čitavoj zemlji i po čitavom svetu. I to uporno traje i danas. I da li vi mislite, eto, s obzirom da sam ja imala nekih malih problema, kada je bilo u pitanju razgovarati sa ljudima koji, ono što rekoh na početku, vas osporavaju, kritikuju, napadaju sve više i više. Naravno, nisu hteli da ništa kažu, nisu hteli da govore, jer kažu da imate veliki uticaj, veliku moć. Danas vi tako ne mislite? Ne znam s kim ste razgovarali, o čemu ste razgovarali, gde se to proteže, moj uticaj, ali osnovno je da je čitava naša ideja tada, mi smo bili ljudi Jugosloveni, jugoslovenski orijentisani, nije imala podršku ni kod ondašnje države, ni kod pretežnog dela kulturne javnosti. Znate, to su te teške, neugodne godine. Krajem 70-ih, kada je manje više na sve strane bujao nacionalizam, kada se na sve strane pojavilo strašno mnogo nacionalnih mesija, ljudi koji su uglavnom se brinuli za to što je njima tada izgledalo najvažnije, a to je to oko njih. Drugi ljudi su im bili čudni i drugačiji.
razvijala se jedna netrpeljivost i ta se stvar pojavila prvo u kulturi. Prvo što su ondašnje moćne sile društva preduzimale to je da... Koje su to nove sile društva? Pa sve, i zvanične, nezvanične, i tadašnje nacionalne partije i njihovi disidentski partneri. Svi su išli na zaoštravanje tih odnosa i najpre je opitno polje bila kultura u stvari. Vremenom je taj čitav napor uspeo, stvorene su nekakvi prototipi nacionalnih kultura koji su odmah uspeli da se među sobom teško posvađaju, da počnu da dele jezike, pisce, tradicije, navike, uverenja i sve ostalo, i to je jedino u čemu su se slagali, to je da se podele. Izvinite, kad kažete nacionalizam, vi to po tim podrazumavate neku negativnu pojavu, jel? Veoma negativnu. Ja mislim da je nacionalizam jedna izrazito negativna pojava. A šta je onda šovinizam? Šovinizam, to je samo jedan prostački oblik nacionalizma. A recimo ja podrazumavam pod nacijom svoj narod, svoj identitet, svoje poreklo, svoj jezik, tradiciju, vi ne? Ne, to što vi nazivate nacionalizmom, ja nazivam patriotizmom. To je ljubav prema svojoj domovini, prema svom narodu, prema svom jeziku. I to se odnosi na svoj narod, svoj jezik, svoju domovinu i ne proizvodi ništa protiv drugih naroda, drugih jezika i drugih domovina. A nacionalizam to uvek proizvodi. A koji je onda to naš jezik? Naš jezik je onaj jezik kojim govore Srbi, Hrvati, skoro svi ljudi u Bosni, jezik kojim govore na raznim stranama, ljudi koji su potekli iz ovih krajeva u svom veoma velikom bogatstvu i dijalekata, i narečija, i akcenata. A kako se zove taj jezik? Taj jezik je za mene uvek bio i ostao srpsko-hrvatski jezik. Dobro, pošto ovo nije politička emisija, a vaše pitanje je vrlo političko. Da, mislite da je političko, pa vi ste rekli sve je politika. Pa naravno, ne, ja to nisam rekao. Nisam to rekao, ne znam kad ste to čuli da je sve politika. Ja sam obrnuto rekao, sve je pozorište, a politika je također deo pozorišta. Ne, ja sad samo pitam, recimo, samo još ovo pitanje, da li je i tamo jezik bio uvek srpsko-hrvatski, u Hrvatskoj, recimo? Ne, nije. Ali kakve to veze ima sa onim što čovek o tome mislim. Ja ne mislim o stvarima zato što neko tamo ili ovde misli ovako ili onako. Ja mislim o stvarima na određen način zato što je to moje uverenje. I nikad na mene ne utiče da li će neko drugi ili neko treći o tome misliti ovako ili onako. Mi imamo jednu književnost koja je bogatija ukoliko u njoj učestvuju svi pisci našeg zajedničkog jezika. Mi imamo jednu kulturu koja je bogatija ukoliko je u njoj sve toliko različito i iz raznih izvora stiglo. Meni je uvek u tim stvarima bilo bolje više nego manje i malo me nikad nije zadovoljavalo. Ja mislim da ni za jednog umetnika ograničavanja te vrste nisu prihvatljiva. Ne samo na sopstveni jezik, nego čak ni na sopstvenu kulturu. Umetnik, uopšte čovek koji stvara, on mora da bude potpuno otvoren prema uticajima, da izmenjuje sadržaje sa onim što je drugačija tradicija, sa onim što je drugačije iskustvo. Tako da, vidite, u tom smislu i samo u tom smislu ja uvek mislim da je kultura jedan mnogo širi pojam od politike, da je nacija samo jedan deo kulturnog nasljeđa i da u ostalom uvek moramo da vodimo računa o stvarima koje duže traju i koje su važnije od onoga što je dnevno, što je od petka na ponedeljak, od onoga što je neposredna korist prema onome što je važna, dugoročna i dugotrajna korist za mnogo ljudi i za sve ljude. Za umetnika je potpuno neprihvatljivo bilo kakvo sužavanje, svođenje, ograničavanje, bilo granicama političkim, bilo
jezičkim. Njemu nikad njegova zemlja nije dovoljna. Umetniku nikada nije njegovo rodno mesto dovoljno. Umetnik je građanin sveta ili nije umetnik. Nažalost, hiljade puta smo to utvrdili kroz celu istoriju kulture i kroz... Znači, mundijalista, internacionalista, je li to? Ne znam to, vi imate stalno potrebu da stavljate etikete. Ne, ja nemam tako potrebu, ja samo čitam u novinama, mislim, ja samo pominjem etikete koje dopiru do mene. Ne, ne znam koje novine čitate, ali... Čitam sve novine. Ti mundijalizmi ili internacionalizmi nasuprot plemenitim nacionalizmima, to su stvari koje me nisu nikad zanimale. Čovek je slobodan ili je rob, bilo čemu i bilo kakvom obliku nasilja. Ste vi slobodni? Ja sam jedino što sam za sebe uvek veoma strogo vodio računa, to je da budem slobodan čovek. Da li politički angažman ograničava slobodu? Nijedan angažman koji čovek preduzima svojom sopstvenom voljom ne ograničava njegovu slobodu. Naprotiv, jedna od meni najbližih definicija slobode jeste da živeti u stvari znači vršiti svoju slobodu. I kad čovek određene stvari preduzima, kad na njih nije primoran, kada čak, spomenuli ste Marksa malo pre, njegova postupanja... Pa vi ga često pominjete, pa ja zbog toga. Ne znam da ste bili da ga često pominjem. Nekim novinama. Mnogo ređe ga pominjem nego što bih voleo da ga pominjem. Ali kod Marksa je sloboda saznata nužnost. Ja mislim da bi bilo bolje prihvatiti ovu definiciju Ortega i Gasseta koju sam malo pre rekao. Ipak za mene lično, kroz čitav moj život, sloboda u stvari znači da živeći čovek vrši svoju slobodu. I ja u svakom trenutku svog života pre svega vodim računa o tome da vršim svoju slobodu. A to što ste toliko osporavani, kritikovani, napadani, da li vam to smeta? Ne znam gde sam osporavan, kritikovan i napadan. Niste nikada čuli za tako nešto? Ne. Pravda vam kažem, ne obraćam prvo pažnju na to. Da, to me interese kako reagujete. Drugo, vi kao novinar upadate u jednu grešku koja traje već 30 godina. Skoro 80% novinskih tekstova o meni ili intervjua koji se uvode u intervjue koji se ponavljaju stalno... Kontroverzno. Govor, jeste, videli ste i sami. Da. Ja mislim da taj odnos prema onome što ja radim ili što sam u životu činio mnogo više govori o onima koji o tome pišu ili o tome govore, nego o meni sam. A šta govori o njima? Nego o meni sam. Govori da imaju teškoće da izađu na kraj sa raznim stvarima koje ja u životu činim. Prvo, ja sam veliki deo svog života preduzimao stvari koje drugi nisu preduzimali. Bilo zato što nije bilo komforno, bilo zato što se nije isplatilo, bilo zato što nije donosilo sveopštu ljubav, poštovaoce i pratioce. Ali ste zato bili avangarda. I to nije tačno, znate. Ja sam u pozorište ušao u trenutku kad je avangarda umrla. Krajem 60. godina, posljednji put u ovom veku upotrebljavala se reč avangarda. Ja sam bio mlad čovek, student koji je posmatrao taj ropac avangarde. Avangarde koja se sama ugušila u svojim protivrečnostima. Kad sam ja ušao u umetnost, praktično je počela velika prerada ideja. Počeo je da se razvija jedan barokni osjećaj kraja veka. Već 70. godine su najavile, najpre u pozorištu, jedan veliki manirizam. Ono što će se nekoliko godina ili čak deceniju kasnije u arhitekturi, u slikarstvu, u vizualnim umetnostima, u muzici, početi da naziva postmodernom, to je bio moj početak umetnosti. Mi smo 70. godina kao mladi ljudi ušli sa širom otvorenim očima gledajući u istoriju umetnosti, pozorišta, u istoriju koja je uključivala i neposredno umrlu avangardu 60. godina, koju smo potpuno direktno i bez ikakvog ustručavanja spojili sa velikom tradicijom opere,
sa velikom tradicijom 19. veka, sa barokom kao pogledom na svet uopšte. Znači onaj trenutak u kojem se jedan stil petrificira, zaustavlja i spaja sa celokupnim iskustvom. Mi smo tada, 70. godina, odjednom shvatili da novo i staro moraju da postoje zajedno. Shvatili smo da ništa strašnije ne postoji od takozvanog čistog stila, od takvog jedinstva stila koje je onda bilo tako dogmatski i strogo propovedano od strane svih avangardi i od strane svih moderni. Sveopšte rušenje koje se upravo tada završilo bilo je osnova za jedno građenje u kojem, moram da kažem, nije bilo novih ideja do kojih je avangardi bilo toliko stalo, ali u kojem su zapravo kao prihvatljive bile odjednom umetnosti sve ideje koje postoje. Znači vas u stvari novinari praktično ne razumeju, ja? Ne radi se o tome da oni mene ne razumeju. Oni najvećim delom ne razumeju ono o čemu govore. Oni su obične neznalice. Većina su prilične neznalice, ali ne novinari. Nisu problem novinari. Novinari su uglavnom dobronamerni ljudi koji pokušavaju da obaveste o tome šta se događa i šta rade ljudi o kojima pišu. Najveći problem su takozvani stručnjaci. Ljudi koji tek nakon što umetnost odmakne već svetlosne godine unazad otkrivaju Amerike i pokušavaju da stave u fioke stvari koje su se već dogodile. Vrlo su retki ljudi koji se bave kritikom, koji se bave analizom umetnosti, koji su u stanju da stvari predvide, da pomognu da se one razviju. Tako većina našeg pozorišnog sveta, budući veoma konzervativna, tradicionalna i temeljno neobrazovana, nikada nije u stvari shvatila šta se u našem velikom pozorištu 70. i 80. godina dogodilo. Da je Beogradskom pozorištu potrebno tradicionalnom da izvrši jednu potpunu katarzu, pročišćenje, je li to i sada mislite? Znate šta, nije to uopšte pitanje tradicionalnog i netradicionalnog pozorišta. U pitanju je pošten odnos prema sopstvenoj umetnosti i pošten odnos prema sopstvenom mestu u toj umetnosti. Mi nemamo za našu umetnost, pozorište je prosto takva umetnost, nikakav drugi materijal osim nas samih i našeg sopstvenog života. Ne može ni glumac, ni reditelj, ni dramski pisac da bude tačan, ja namjerno upotrebljam tu reč, u onome što radi, u onome što piše, glumi, režira, ako nije tačan u sopstvenom životu. Upravo zbog toga ja sam htjela to da povežem sa životom reditelja i glumca. Da li je i reditelju, glumcu, s vremena na vreme potrebno, kao što ste vi rekli, za pozorište, da dođe do te katarze, pročišćenja i da li se to vama događa, da li vi imate potrebu za tim? Znate kako u teoriji umetnosti od Aristotela pročišćenje i katarza se vezuje za gledalca, vezuje se za onoga ko prisustvuje ritualu koji se odigrava u pozorištu, jednom vrlo posebnom mestu gde se prikazuju predstave, a u stvari odigrava se jedan mnogo važniji socijalni čin, fenomen, proces. Ljudi se okupljaju da budu zajedno povodom osnovnih stvari koje su najvažnije u njihovim životima. Pozorište je mesto gde se formirala, gde se održava i gde se rekonstruiše kad god je potrebno ljudska zajednica. Pozorište nije mesto gde se ljudi zabavljaju, niti dolaze da uče. Pozorište nije škola, pozorište nije ni saobraćajna policija koja zna pravila i reguliše saobraćaj. Pozorište nije mesto gde se ljudi leče, tu nije klinika. Pozorište nije mesto gde država treba da ispunjava ili uopšte može da ispunjava svoje interese u odnosu na građane. Pozorište je mesto koje je veoma drugačije od svih tih stvari kao što su škola i bolnica. Pozorište je najsličnije crkvi i crkva je u stvari oblik pozorišta. Često ćete čuti da ljudi govore o pozorištu
kao hram. I tu, naravno, tome daju jedan... Juto sam čula tako. Jes, jedan ovako nadobudan, naduveni, arogantan prizvuk čitavoj stvari. Pozorište je od uvek, hiljadama godina, bilo hram, pre nego što su postojali hramovi drugih vrsta. Koja je razlika između crkve i pozorišta? Zašto je crkva podvrsta pozorišta kao socijalni fenomen? Bilo bi zanimljivo da ima crkvu, neko iz crkve ovdje jest, sada, naravno. Ne, oni bi se svi složili, oni znaju prirodu crkve. Organizovat ćemo tako. Oni znaju prirodu crkve, oni znaju šta je crkveni ritual i znaju na koji način je to deo jednog opštijeg rituala, jedne opštije kulturne matrice. U crkvu čovjek, u razne crkve, raznih religija, čovjek može da ode i sam, da bude sa Bogom i sa samim sobom. To vi odete povremeno, jel? Ne, ja nisam, ja nikad nemam potrebu da budem sam na taj način. U pozorište čovjek uvek ide da bude s drugim ljudima. To je ogromna razlika. Ljudi uvek prave gluposti i govore ko je šta, jadajući se nad krizom pozorišta, pa onda strašnim i teškim vremenima u kojima je za pozorište teško. Ne postoje nikad povoljnija vremena za pozorište od strašnih i teških vremena. Kad god su strašna i teška vremena, ljudi hrle da odu na ono mesto gde se okupljaju zajedno s drugim ljudima, da budu zajedno. Konvencija je da to bude povodom onoga što glumac na sceni čini. Međutim, u toj stvari mnogo je važnija činjenica da se ljudi okupe da budu zajedno nego predstava koju će gledati. U staroj Grčkoj ljudi su išli svake godine da gledaju istu priču koju svi znaju, da je ponovo vide i da na kraju siđu bogovi s Olimpa ili njihovi glasnici i da im saopšte da svet jeste celina, da živeti ima smisla i da zabluda u kojoj je bio tragični heroj nije dokaz o tome da svet nema smisla, već da tragični heroj mora prema proročanstvu da doživi ispunjenje proročanstva i kaznu zbog svoje tragične zablude. Ste jednom rekli da vas ostavlja potpuno ravnodušnim to pitanje, ima li ili nema smisla? Ne znam gde sam to rekao. Možda sam vas ja pogrešno razumela. Možda i niste, možda sam i rekao, ali u svakom slučaju ne bih to sada ponovio, jer je to jedno teško pitanje koje ne bi tako olako njemu izricao nekakve sudove. Vi opet niste odgovorili na pitanje, međutim, napravit ćemo malu pauzu. U KPGT-u danas ima mnogo mladih ljudi. Neki kažu tamo su oni koje drugi ne primaju, ne znam da li je to tačno. U svakom slučaju nisu poznati. Znači, mladi su i najčešće anonimni, izuzev za one koji posećaju vaše pozorište redovno i gledaju ih u predstavama gde oni vrlo uspešno igraju. Da čujemo jednu od glumica KPGT-a. Od 11. godine sam u pozorištu kod Ljubiše Ristića. Ono što bih mogla da kažem o njemu da je on meni kao drugi tata, zapravo koji me vodio i koji me i dan danas vodi kroz neki moj životni put. I za sve stvari koje radim, negde uvek gledam na koji način on reaguje i da li je to to. A kad sam bila mala i kad sam imala 13 godina, kada sam igrala u predstavi Bloody Mary, bilo je nas pet devojčica, i onda sam ja tako došla kod njega i pitala ga koja je najbolja, valjda u svoj toj, kao sad. Sad sam ja u pozorištu, pa da li sam ja najbolja, i onda je od mene rekao jednu stvar, znači od onda je prošlo nekih 15 godina, malo manje kada mi je rekao, slušaj Sanja, najbolja će biti ona koja najviše radi. I evo ja sam ovih nekih 14-15 godina pored njega i zaista je kod njega tako. Znači najbolje je samo onaj koja najviše radi i ništa drugo se ne priznaje nego samo rad. Jedne godine kada smo radili Antigonu Dušana Jovanovića, to je bilo pred moj upis na akademiju, sam ja njega pitala, dobro Ljubiša, a kako ti tako to sve izrežeraš za 3 dana? Znaš što je od mene rekao, Sanja, mi se već mjesecima bavimo ovim. A kada znamo šta radimo, onda nam nije uopšte problem da odigramo. Mi smo ove zime na minus 17 igrali Richarda III, kada su neka pozorišta otkazivala predstavu u Beogradu zbog hladnoće u sali. Mi tu predstavu igramo napolje. Mi sedimo ovde kao glumci, pijemo čaj u toplom i sve je to jako lepo, ali ovo smo mi sami pravili. Mi smo nosili grede. Ovo što ovde vidite, to smo
mi svojim rukama doneli, tako da većina ljudi koja dođe ovde pa kaže, a lako je vama, vi kakve uslove imate, ovo smo mi sami napravili. I ovi uslovi, valjda treba da su neka posledica onoga, posle 14 godina teškog rada, zaista u nikakvim uslovima, kada bi svi ljudi drugi odustajali i dan danas kada neka druga pozorišta odustaju i ne mogu da rade jer nemaju dovoljan broj, ne znam, materijala, nekakve podrške za predstavu, za kostime, za mi već godinama prekrajamo kostime, igramo u prirodi pošto je ona idealna scenografija i tako i postavljamo da bude scenografija za sve naše predstave. Mi za predstave ne uzimamo nikakve pare da bi sada napravili predstavu, niti nam je potrebno, dovoljno da imamo ljude, energiju i želju. To me nas je svemu naučio Ljubiša. Mene od 11. godine prati te priče, znači i pre 11 godina kada nije bio predsednik Jula i kada se nisu kolale ovakve priče kao što su danas, koje postojale su neke drugi i uvek su ga napadali. Ovo je samo trenutak vremena takav, pa su mnogi iskoristili, barem ja to tako shvatam, priliku da ga sada konkretno za nešto napadaju. Jel? Vezano za politiku. Ili njegova predstava Vladi Meri koju je napravio pred raspad Jugoslavije, koja je govorila upravo o tome i celog života je zapravo kao neki prorok Tiresije, Ljubiš upozorava šta će se desiti, a svi ga zbog toga upravo napadaju i zbog ne znam kojih drugih stvari. Danas su dočekali idealnu priliku za njih da ga napadaju, a glumci koji su pored njega su se stišali. Ja gledam svoje kolege koji su se nekada, davno, pre ne znam koliko godina, tukli u kafani zbog Ljubiše. Bukvalno tukli kada je neko napadao Ljubišu. Danas ne možemo da reagujemo na taj način, zato što znamo šta je istina, znamo šta smo prošli sa njim i shvatamo koliko je to beznačajno i koliko drugi ljudi zapravo, a najviše ga napadaju oni koji možda nikada nisu ni kročili ovde, koji nisu pogledali naše predstave ili koji slepo zatvaraju oči pred onim što je on uradio 20 godina unazad. Mi smo svi malo navikli da je on uvek tu i da nas negde posmatra i da imamo neku podršku i poverenje, onako neki klimaj glavom da je dobro to što radimo, a onda kad nas ne gleda, onda se batrgamo da li je to dobro. To je uvek kao kad imate majku pa je pitate da li se to tako, ne znam, pravi ili radi. Ali se uvek pojave u pravom momentu kada neko kreće nekim putem da mu pomogne, da se digne i posle mesec dana kad me vidi da sam u nekom teškom periodu, prođe pored mene i kaže mi, Sanja, uradi to i to, ili čvršće, jače, ajde, možeš. Sve vidi. Gospodin Ljubiša Ristić, gost u emisiji Dok anđeli spavaju. Ovi vaši anđeli zaista prosto vas obožavaju. Da li je to teret? Kako se osjećate? I verovatno to znate. Vi ste tema njihovih razgovora. Ne, ja ne bih to tako tumačio. Mi smo i prijatelji, i ljudi koji zajedno rade. Pozorište je javno mesto. Nije to porodica, nije to sekta, nije to privatna stvar. Tu svako mora da bude sebi dosledan i mora da podeli sa drugim ljudima ono što može i što ume. Pozorište nije mesto gde ljudi dolaze da dobiju nešto. To je mesto gde ljudi dolaze da daju nešto. I mnogi su tokom mnogo godina radili sa nama i sa mnom, dolazili, davali najbolje od sebe. U času kad im se činilo da treba da dobiju nešto, da ne mogu tu da dobiju to što im treba, odlazili su i oko toga nema nikad ljutnje. To su bila ta lepa vremena kada su se vama radila velika imena. Rade Šerbedžija, Miodrag Krivokapić, Eva Ras, Snežana Nikšić, Sonja Knježević, Miljana Karanović, njih sada nema u KPGT-u. Pa znate kako, moram da vam kažem nešto, možda će zvučati grubo, ali ta su imena i postajala velika radeći zajedno i sa mnom i među sobom. Začudilo me kad vi kažete da glumci koji sada rade u KPGT-u, da su oni anonimni. Tako se, ja opet to čujem. Ja ne znam šta vi čujete. To je jedna
Moram da vam kažem, fantastična grupa, 50-60 ljudi, među kojima najstarijima 70 i nešto godina, među kojima su najmlađi deca od 12, 13, 14 godina. Među njima ima poznatih i nepoznatih, među njima ima budućih velikih glumaca, ima sadašnjih velikih glumaca. A u klasičnom pitanje, smislu te reči ne znam, su zvezde. Ne postoji klasičan smislu te reči. Znate šta postoji? Postoji jedna strašna malograđanska opresija. Znate, jedan strašan diktat histerične malograđanske potrebe da se glumac priznaje ukoliko je snimio televizijsku seriju, ukoliko su se pojavile golišave fotografije glumice na naslovnoj strani televizijskog programa ili tome slično. To nema nikakve veze s pozorištem. Da, to nema veze sa Radetom Šerbeđem, on nije recimo taj tip, jel? Glumca ili jeste? Ili ostali? Ja ne znam šta u vezi sa Radetom Šerbeđom vi mene pitate. To je zvezda, jel? I nije jedina koja je igrala u tom vašem pozorištu. Znači nije samo neko koja je igrao u nekim TV serijama pa je zbog toga postao poznat. Hoću da kažem da sada znači, nema ljudi koji su poznati, nema glumaca koji su poznati široj javnosti. Ništa ne mislim loše. Naprotiv, ali ovaj, to je jedan novi način okupljanja. Znači, ne, ali ja koji... mislim vrlo da. Loše i mislim naprotiv da ta tendencija da se ovaj, na taj način tretira pozorišni život kod nas jeste katastrofa za taj pozorišni život. Za našu trupu ne znači apsolutno ništa. To da li će ovaj, glumci KPGT-a biti glumci koji će mislim, govoriti o sebi po javnim glasilima i proglašavati sebe zvezdama je mnogo manje važno od toga da li će se izboriti da publika gleda njihove predstave, vraća im se i da li će se izboriti za to da to što čine, čine na način na koji misle da treba da čine. Mislim, znate šta, jedan je problem javnosti i problem uspeha u javnosti i on se može meriti na razne načine, ali mi u KPGT-u nismo nikada imali tu vrstu odnosa prema javnosti. Vidite, glumci koje vi proglašavate anonimnim, povodeći se za nekakvom da tako kažem, pričom koju ste pričali, ne znam sa kim, to su glumci koji uopšte nisu anonimni, na primjer, u Meksiku. To su glumci koji su odigrali stotine predstava u Berlinu, u Francuskoj, u Italiji, u Rusiji, po čitavom svetu. Ne znam, ali meni... Pa ja znam, ja znam i potpuno sam zaprepašćen time što govorite. Kako mi to ne znamo? Pa ne znam, to je vaš problem, vi ste novinar. Vi ste novinar. Ana Kostovska je velika zvezda najvećeg latinsko-američkog festivala. Izvinite, nju sam preskočila. Pa ne, ali mislim, pričate nešto što je jedna inercija koja je, moram da vam kažem, ponižavajuća i uvredljiva. Vi govorite o glumcima od kojih je njih 15 nastupalo na 15 dana na kulturnoj predstavnici Evrope 88. godine. 88. pre 12 godina su to bili glumci među četiri svetske trupe koje su na kulturnoj predstavnici Evrope u Berlinu igrali iz veče u veče. Mislim, vi govorite o anonimnosti. Među njima ima glumaca koji su osvojili, samo dve evropske trupe su ikada osvojile nagradu OBI kao najbolju, sa najbolju predstavu na Off-Broadwayu. Kako da ne to znam? Ne znate, to se u našoj javnosti ništa ne zna. To je javnost, ja ne, to recimo ali to su znam. Isti ti glumci, ali znate. Ali izdržavam udarce ali, kao i vi. Jeste, to su isti ti glumci, znate, koji su i dalje, i posle 15 godina, oni su i dalje anonimni glumci. Pa nije istina. Ne ja samo da zbog vas ne pišu o njima. Ne samo da nisu anonimni. Jer zbog vas ne pišu o njima. Ne, ne samo da nisu anonimni. Nego su veliki glumci, fantastični glumci. A ono što je sasvim sigurno, to je ne udovoljavaju niskim strastima ni javnosti, ni politike, niti bilo čega što je neprestani i konstantan pritisak na njih. Najvećim delom stradaju zbog mene. Najvećim delom stradaju zbog mene jer ja sam 25 godina najveća zvezda mog pozorišta.
Razumete, to je problem. Vama ne odgovara? Ne odgovara mi. Ja sam bio najveća zvezda svog pozorišta i kad je u njemu glumio Rade Šerbedžija, i to mi ne odgovara. Zar nema i vaš deo odgovornosti u tome, ne? Ima, naravno. Ja se stalno protiv toga borim, ali veoma mi je teško da se izborim protiv toga kada od ljudi tražim da budu dosledni i da je najvažnije ono što rade i ono što je njihova umetnost. Da to ne sme da prekrije ni odnos prema politici, ni odnos prema moralu, ni odnos prema istoriji, ni odnos prema naciji, nego da sve to mora da bude iza onoga što su oni kada izađu na scenu kao ljudi, kao ljudska bića. I to što, naravno, nije u skladu sa većinom ponašanja u toj našoj profesiji, u toj našoj kulturnoj javnosti, u onome što se traži i zahteva od ljudi, to onda dovodi do toga da oni... Vidite, mi smo u KPGT-u manje više svi jasno opredeljeni, većina tih ljudi su jugoslovenski opredeljeni, oni su i raznih nacionalnosti, uvek su bili, sada manje nego ranije, zato što je takva situacija, ali jedna od stvari, sasvim sigurno, jeste to su ljudi koji posjeduju jedan vrlo visoki stepen tolerancije po tim pitanjima. S druge strane, jedan broj tih ljudi je u sebi, u svojim političkim uverenjima, levo opredeljen. To su ljudi koji imaju svoj osjećaj i socijalne pravde i odnosa prema svetu. Znači, planirani. Koji se tako može odrediti. Ali može tako se kaže. Međutim, vidite, ono što je zanimljivo, nema kod nas članova političkih partija, niti ikoga pita u našem pozorištu ko zastupa kakva politička uverenja. To je jedna duboko intimna i privatna stvar. Kad je pozorište u pitanju, to je apsolutno nezanimljivo. Ljudi tu moraju da budu pre svega ljudska bića koja su odgovorna prema sebi i prema drugima i prema svetu oko sebe. I to se ne može pokrivati političkim proklamacijama ili političkim delovanjima. Ono što ja činim u svom životu, u ovoj fazi svog života i što sam odlučio nakon godina, da tako kažem, sasvim usamljenog i usamljeničkog rata za svoje ideje, da to povežem sa nekim još drugim ljudima, jer je situacija u zemlji takva, jer je svet oko nas takav i zato što mislim da danas svaki jugosloveni levičar treba da ta svoja uverenja javno i delom iskazuje. To nema nikakve veze s pozorištem. Pozorište ne trpi te stvari. Pozorište mora da ima svoju autonomiju. To što mi radimo kao ljudi, kao ljudska bića, kao javne ličnosti, to što zastupamo određene ideje, to ni na koji način ne sme da poremeti osnovnu autonomiju onoga što činimo kao umetnici. Recimo, kažu da su mnogi vaši prijatelji, bivši prijatelji, upravo zbog toga što ste se politički angažovali, pa recimo Dušan Jovanović koji je godinama sa vama radio, napiše otvoreno pismo, ali tako, i da li vas je tu odrekao ili šta li je već to bilo, ja ne znam, ali u svakom slučaju to je bilo otvoreno, javno, na neki način odvajanje od vas, jel? Vidite, vi imate mnogo bivših prijatelja, na to mislim. Da li su to predrasude ili ja... Ja sam jednu stvar. Prijatelji su ljudi prema kojima vi imate određeni odnos. Moji prijatelji su moji prijatelji zato što oni mogu prema meni da imaju odnos koji je njima potreban ili ono što oni osjećaju i to nije nešto što ja njima zadajem. Oni moraju da imaju takav ili takav odnos prema meni ili su moji prijatelji zato što misle isto što i ja. Većina mojih prijatelja tokom čitavog mog života mislila je veoma različito o raznim stvarima o kojima sam ja imao vrlo čvrsta i vrlo tvrda opredeljenja. Oni su i dalje bili i danas jesu moji prijatelji koji veoma različito od mene misle o raznim stvarima. Naravno da Dušan Jovanović i ja mislimo različito ako sam ja predsjednik JUL-a, a on je zamjenik direktora Soroša u Sloveniji. To je prirodno da mi različito mislimo. Međutim, ja ništa manje njega ne volim zbog toga, niti je on meni manje prijatelj. On prosto drugačije misli o raznim stvarima i mi ne radimo zajedno na pitanjima politike, odnosa prema svetu, ali je on
naš, verovatno, najveći dramski pisac. Za mene to je jedno krajnje intimno i privatno mišljenje i uverenje. Ja sam radio mnogo njegovih komada. On je mnogo značio u mom životu. Možda sam i ja nešto značio u njegovom životu. I to je osnov našeg prijateljstva. Rade Šerbedžija je čovek koji je uvek s moje strane trpeo najgrublje i ponekad cinične i ponekad neprijatne kritike zbog svojih nespretnih i neukih političkih angažovanja. Vi govorite o tome da moji prijatelji nisu sa mnom zato što sam se ja politički angažovao. Stvar stoji obrnuto, znate. Ja sam godinama radio pozorište i tuko se oko pozorišta, a oni su svaki čas, većina njih, skakali te u ovu politiku, te u ove stvari, te pripajali svoje delovanje raznim političkim grupama, naročito u periodu kad je to bilo tako privlačno kao što je bio početak 90. godina. U to vreme ja sam svima njima govorio, vi ste suviše krupni umetnici, suviše važni ljudi da biste razbacivali ono što značite svojoj publici i javnosti na tako sitne i tako nevažne stvari kao što su pojedinačni interesi koji se trenutno pojavljuju bilo vaši, bilo tih ljudi s kojima se povezujete. Zbog toga dali ove vidite, imena? Oni su se svi razočarali u politiku. I onda sam ja ušao u politiku. Tek onda, kad su se svi razočarali i kada to za što smo se mi godinama zalagali je ostalo svedeno na toliko malo ljudi. Znate, 95. godine kad sam ja postao predsednik JUL-a, kad su me ljudi zamolili da im se pridružim kao Jugosloveni levičar, da im pomognem u toj stvari, Šačica ljudi je mislila na taj način. Šačica ljudi je bila protiv rata u Bosni. Šačica ljudi je tražila da mir zavlada odmah. Šačica ljudi je rekla nije istina da je levica kriva za nesretnu istoriju sveta. Nije istina da je Jugoslavija bila pogrešna zemlja, da jugoslovenska ideja nema budućnost. Ja sam se tada prihvatio jedne stvari krajnje teške, krajnje u tom trenutku besperspektivne. Znate, ulicama se valjao talas mržnje prema svemu što je bila prethodna Jugoslavija, talas netrpeljivosti prema svemu što je levo i levica. Bila je apsolutno nepopularna u tom trenutku bilo kakva politička opcija ili angažovanje jugoslovensko i levičarstvo. Ja sam tada to prihvatio, u to ušao i potpuno svesno rešio da vršim svoju slobodu. Da li vi mislite da postoji mogućnost da se vi razočarate u politiku? Znate šta, ja sam razočaran u politiku 40 godina. Danas imam 54. Od svoje 14. godine ja nemam nikakvih iluzija u politici. Ja nemam šta da se razočaram. Ja to znam od uvek. To nije pitanje razočarati se, ne razočarati se. To je pitanje činiti ono što osjećaš da moraš da činiš. Ja sam odlučio da se bavim time čime se bavim i time što radim, zato što je to slabije, zato što je to napadnuto, zato što je to teško. Ja nisam onaj koji se priključuje onome što je jako i onome što je moćno i onome što donosi nekakvu lagodnost i komfor. Meni bi bilo danas potpuno lagodno i bezbedno da sam umetnik koji se nalazi u enciklopedijama i svetskim leksikonima, koji je dobio sve međunarodne svetske nagrade, zaradio novac po svetu, koji ide okolo i po svetskim predstavnicama režira tamo gde sam režirao pre nego što je sve ovo počelo i da pljucnem s vremena na vreme na svoju zemlju i na njenu situaciju i na ljude, da ih sažaljevam i da kažem Bože kako je to sve strašno i da živim svoj lepi život. To bi mogao da radim. Ali u času kad sam to mogao da uradim, ja sam pomislio da treba biti sa nesrećom svog naroda, sa nesrećom svoje zemlje, da se treba boriti za to što je ostalo, to sačuvati, skupiti tu decu oko sebe i raditi to što jedan pristojan i ozbiljan čovek mora da radi u svojoj zemlji u ovakvom vremenu. Ništa drugo. Ja nemam nikakva razočaranja niti oduševljenja. Ja samo znam tačno šta treba da radim. I to radim. Znate, ja sam imao 16-17 godina kad sam postao član partije. Imao sam 21-22 godine
kad sam sobstvenom odlukom zbog sukoba sa tim političkim pokretom kojim sam pripadao, jednog temeljnog i ozbiljnog sukoba, napustio partiju. Onda sam od svoje 21. druge godine proveo godine u jednom socijalizmu koji nisam smatrao socijalizmom. Za mene on bio nedovoljno socijalizam, za mene je bio jedna bastardna, čudna mešavina svega i svačega i nije se slagala sa onim što je bio moj pogled na svet. I ja sam unutar tog takvog sveta bio levičar koji je bio na neki način baš u poziciji, pa reću tu reč, disidenta. Znate, ja sam bio neko ko me zabranjuju predstave, neko ko me zabranjuju da radi, neko ko je pod stalnom sumnjom, neko ko je stalno optužen za ovo i za ono. Mnogi danas koji mene vide kao kontroverznog, mnogi koji imaju primedbe na moje političko angažovanje, su ljudi koji su pre 15 ili 20 godina učestvovali u radu ideoloških komisija koji su zabranjivale moje predstave, ljudi koji su me proterivali iz Beograda da idem u Suboticu ili u Sloveniju, da tamo jedino mogu da radim jer ovde nisam moralno-politički nepodoban. Hoću da kažem, sve te stvari su davno iza mene. Ja nemam danas uopšte sposobnost da se razočaram, niti sposobnost da nečim budem oduševljen. Ja imam jednu temeljnu skepsu prema svemu tome uz jedno vrlo potpuno, precizno, jasno uverenje šta ovoga časa ovde, danas, u ovoj svetskoj istorijskoj poziciji ja moram da činim. Veličina je u poniznosti, rekli ste. Da, to propoveda hrišćanstvo. To propoveda hrišćanstvo. I većina religije. A vi šta mislite? Da li je veličina u poniznosti? Pa ne znam, to je jedno moralno pitanje, znate. Ja mislim da su moralna pitanja najčešće pogrešna pitanja. Mislim da pitanja morala uvek stvari vezuju za jedno metastanje, zaustavljeno. Uvek je moral nešto što se poredi sa prirodnim ljudskim ponašanjem. Moral je uvek nešto što nastoji da upravlja životom ljudi na osnovu nekog sistema vrednosti koji se nameće ljudima. Slobodan čovek to teško može da prihvati. Da li ste onda vi pred nekim ili pred nečim ponizni? Pa, verovatno jesam, ali ne volim sebe takvog. Ja sam nesavršeno ljudsko biće kao i svi ostali. I teško mogu da tvrdim ovo ili ono, ali pokušavam da budem, da tako kažem, slobodan na način da mnome ne upravljaju spoljne okolnosti. Drugim rečima, vidite, čovek uvek gubi slobodu kada mu je nešto potrebno. Čovek uvek postaje rob stvari bez kojih ne može. Ako sebe disciplinujete i naučite da možete bez bilo čega i da možete da opstanete ne tražići ništa ni od koga, onda imate dobre uslove da budete slobodan čovek. Vi ste taj? Nisam, ja nisam. Ja sam jedan sasvim nesavršen čovek. Ali i nesavršen čovek treba da teži nečemu što zna da vodi ka jednoj boljoj slici i boljem njemu samom nego što jeste. I ja se uvek u životu trudim da zaista, naročito stvari do kojih mi je veoma stalo, ne budu stvari bez kojih ne mogu. Da mogu svakog trenutka uvek da se odreknem bilo čega, ma koliko mi to bilo važno da bih sačuvao svoju slobodu. To je ono što prirodno stvari vodi do toga da je zapravo tako lakše. Čovek koji čini suviše ustupaka, čovek koji se suviše prilagođava, na kraju sebe nađe u mreži takvih komplikovanih okolnosti, da je u stvari mnogo lakše kročiti iz toga napolje i mnogo je u stvari lakše se živi ukoliko čovjek nije porobljen svojim potrebama i onim što je onda na osnovu tih potreba nametnuo sebi kao obavezu. Jedan glumac, ja mislim da je to bio Miodrag Krivokapić, rekao je da jedino sa Ljubišom kada radi ima utisak i najviše tada da je pozorište centar sveta. Perica Martinović, nešto što je simpatično, ja sad samo da onako neke simpatične detalje izvučem, reče ima noge kao Šekularac, brkove kao Vuk Karadžić,
kosu kao Beatles, to je svojevremeno, jel? Ali je beskreno duhovit i simpatičan. I negde pred krajem emisije volao bih samo malo kratko o tome. Kažu da vas žene vrlo vole. Da ste zaista beskreno duhoviti, šarmantni i da imate mnogo uspeha kod žena. Da li vi imate taj utisak? Pa znate šta, nama koji smo takvi kako je Perica opisala, bali, krivonogi i ružni, nama ostaje jedino da budemo duhoviti i pametni i da tako privučemo pažnju tih, te važne polovine čovečanstva koje čine žene, onu u stvari važniju polovinu. Ali vi ste odveli razgovor u deo koji, moram da vam kažem, mene manje zanima da raspravljam u javnosti. A ja bih se vratio na početak vaše ovog pitanja. Veliki je problem, znate, sa glumcima. Oni su kao i svi drugi ljudi skloni da se uplaše slobode koje imaju. Skloni su da prebace odgovornost za važne odluke na nekoga drugog. Najveći problem ljudi koji su uvek radili sa mnom bio je u tome da ja zaista mislim da pozorište koje ne raspravlja svetska pitanja uopšte nije pozorište. I da pozorište nema nikakva prava da raspravlja ništa manje od svetskih pitanja. Zato što je to mesto u koje ljudi dolaze zbog toga. To je jedna stvar. Druga stvar je da je pozorište mesto koje nije ni klinika gde se leče ljudi. Pozorište traži strahovito zdrave ljude. Pozorište nije mesto gde može da opstane neko ko svoje probleme i svoje nerešene odnose sa svetom projektuje na ono što radi i na ljude oko sebe. Pozorište je takvo mesto da traži ljude koji su se opredelili da to izdrže i da tu budu. Da bi tu izdržali i da bi tu bili, oni zaista, ne samo ja, nego i svi drugi oko mene moraju da vrše svoju slobodu i da odgovaraju za svoje odluke i da ih donose samostalno. Pozorišta koja su sekte, pozorišta koja su zatvoreni klanovi, pozorišta u kojima svi ljudi tapšu jedni i druge po ramenima, uveravajući ih da isto misle, to su strašna mesta. To nije vaše pozorište nikako, jel? Ne, ne. Jer neki to pozorište doživljavaju, recimo, čak i tako. Ne, vidite. To je zatvoreni sistem, po principu ovde je sve lepo i dobro, a spolja su zli ljudi. Ne, ne, obrnuto. Znate, pozorište u kojem ja radim već 20-30 godina je pozorište strašne fluktuacije. Kroz njega prolaze stotine hiljade ljudi. Ja nisam nikada napravio grupu od 20 ljudi koji su se ušančili i tukli protiv svega okolo. Mi smo bili uvek jedna grupa potpuno otvorena u kojoj su ljudi dolazili, odlazili, kroz nju prolazili i dan danas, evo mi sad imamo 60-ak glumaca za koje znamo bit će tu neko vreme, otiće svojim putem, doći će drugi, ali uvek postoji jedno osnovno pravilo. Svojom voljom se dolazi, nikad nikoga ne zovemo, i svojom voljom se odlazi i nikome ne zameramo ko nije više s nama. To je jedna osnova te stvari. Čovek unutar jednog takvog posla kao što je pozorište, ako nije slobodan i ako mora da polaže račune za ono što misli, veruje, osjeća, radi drugim ljudima, ako je ucenjen tim uzajamnim odnosima, on ne može da bude slobodan i u stvari nekoristan u našem pozorištu. Slobodan čovek, vrlo zdrava ličnost, ne biste mogli to da radite, ali tako da po onome što ste malo čas rekli, uravnoteženi, zdravi, slobodni. Ovo nije fair što radite. Ja nisam govorio o sebi. Vi ne volite govoriti o sebi? Ne, ali ja nisam govorio o sebi. Ja o sebi kada bih govorio, govorio bih da sam čovek koji se muči da ostvari svoju slobodu, čoveku koji ima mnogo mana i pokušava da ispravi ono što kod njega ne valja. Ja govorim o pozorištu s obzirom na ono što su predrasude u pozorištu. Ljudi misle da su u pozorištu ljudi čudni, da oni u pozorištu žive da život različit od drugih ljudi, da su oni jedna zatvorena zajednica, drugačija i da to ne može svako da radi. Ja obrnuto tvrdim da
da samo sasvim zdravi i normalni ljudi mogu da opstanu u pozorištu, da pozorište nije psihoterapeutska grupa ni za glumce, ni za publiku, da je pozorište jedno sveto mesto, sveto po tome što je pozorište uopšte najsličnije životu od svega što je umetnost. Sve to neosvećeno. ne radim ništa nefer. Ova emisija u stvari o kojoj se govori o ličnosti koja je preko puta. I zbog toga, inače, tema beskrajno zanimljiva, naravno, pozorište, samo što s vremena na vreme, naravno, vi preko pozorišta zaobiđete ono što ja vas pitam lično. Ali dobro, to je već umetnost odgovaranja. Mi smo se uverili da to imate vrlo izraženo kao osobinu. Bakarski Peter Brook, reditelj sa toliko uspeha, mnogobrojnim nagradama, znači i u svetu i kod nas, kao što sam rekla na početku, osporavan, ali i beskrajno hvaljen, kontraverzan, ne, to vam se ne dopada. U svakom slučaju... Baš smiješno mi je, nije da mi se ne dopada, baš me briga. U svakom slučaju, eto, drago nam je da ste bili gost emisije Dok anđeli spavaju. I ja mislim da sa vama bi mogla se priča ovako još 2-3 sata, jel? Samo što nemamo vremena. Čovek koji ne baca stolice, ne viče, nije agresivan, ali za kraj, pre nego što završimo, evo jednog komentara. Ispričat ću jednog gde se ja jako uplašio njega, a to je radili smo Misu Amolu, inače njegova stara predstava koju sad igramo, obnovili i tako. Bila je proba baš gore na sceni velikoj Šerbeđija. Nešto smo pevali i tako dalje, on je bio nešto nervozan i tako došao na probu. Nešto nismo ni mi bili u formi, nešto smo isto tako falširali i nešto. Nismo ni mi bili raspoloženi. Tako je počeo da viče, uplašen sam se jako. Inače psuje, a kad je ljud, psuje, opasno. opasno psuje i nešto je uhvatio neku stolicu i bacio stolicu. Gde sam ja onako tek došao i je totalno ono u šoku, kao da li je moguće da on uhvati stolicu i baci. I još kaže, tako da je. Mislim, ovo je autentičan doživljaj naš, jel? Znači, dešava se i to. Nemamo vremena da komentarišemo. To je kraj. Vi ste i takvi, možete da budete i takvi. Ljubiša, hvala na gostovanju u ovoj emisiji još jednom. Hvala vama. Ja sam spremna na sve.